evo danas smo u situaciji da ponovo moramo na kratko da zaustavimo grejanje grada, jer na kotlu broj 2 imamo ponovo proboj. Pokušat ćemo da opet, kao i do sada, u najkraćem roku sve to saniramo. Mi smo tu da te zastoje popravljamo što pre, što brže. Dakle, da znaju građani, ponovo ćemo vratiti grejanje najkasnije u ranim jutarnjim satima ujutru u nedelju. I moram da se izvinem građanima, iako ja nisam kriv za to, stanje opreme će nas dovesti u situaciju da ovakve zastoje imamo ponovno. Mi ćemo se starati da to što pre otklanjamo. Imamo situaciju u kojoj građani možda sumnjaju da nećemo imati uslova sa aspekta uglja da ovu sezonu grejemo. Ja mogu da kažem otvoreno i odgovorno da mi imamo uglja da sezonu grejemo. Mi imamo najviše problema sa opremom koja je dotrajala i sa opremom koja otkazuje, nažalost, ove sezone desetostruko više nego prethodne sezone, ali ponavljam, tražim malo strpljenja, upućujem izvinjenje, međutim, mi ćemo u večernjim satima, danas u subotu, morati da stanemo sa grejanjem sa oba dva ugljena kotla i očekujem do ranih jutarnjih sati da ćemo oba dva ugljena kotla ponovo da stavimo u funkciju. Ponavljam, izvinjenje i molba za malo razumevanja.